Dobro večer, moje ime je Goran Mekić, ili Temeka. Mi ćemo večeras raditi C++ i specifično abstraktne klase, ali ćemo se prvo podsjetiti prethodnog predavanja i višestrukog naslađivanja uopšte i višestrukog naslađivanja i kako to sve radi. I prošle nedelje verujem da sam rekao da ovaj folding, ovako kada uradimo, dođe zgodan, zato što možemo da otpakujemo jedan nivo, što bi se rekli, ovih funkcija i klasa. LM može više da stane, a za sad nas ne interesuje implementacija, toliko. Rekli smo da možemo da imamo dve klase koje smo spojili u jednu nasleđivanjem i da skrenuta mi je pažnja da nisam dobro to uradio. Pa evo, skrenut će mi ja pažnju. U svakom slučaju, ono što smo radili je da Pegas nasleđuje konja i pticu. I pošto ptica ima nestandardan konstruktor, morali smo ga pozvati ovako i konja smo pozvali ovako. Vidjeli smo da ukoliko nasledimo dve klase, možemo njihove metode da koristimo kao da su, što se kaže, statičke, sintaksa ista. Međutim, zbog nasleđivanja mogu i ove nestatičke ovako da se koriste u ovoj formi, u ovom zapisu. Pardon. I imali smo, aj sad priče kao konj, aj sad ovo magično njihanje, i ajmo i kao ptica na kraju, pošto si jel, konj i ptica. Ono što smo videli prošli put, jel, ajde da ponovimo i sada. Ono što smo videli je, samo sekunda, pošto treba nam šta se dešava u mainu. Ovo je jedino što se zapravo poziva eksplicitno. Pegas sa nekim nivom magije u konstruktoru, koji se odmah postavlja i iskorišćavaju se njegova dva, ne njegova dva, pardon, konstruktora, dve klase koje nasleđuje, i oni imaju u sebi nešto, ako pogledamo, urade jel postavljanje nekih promenljivih i ovdje da bismo znali šta se sve poziva, kojim redosledom smo u konstruktoru to i objavljivali, jel, radimo ovo ili ono, jel. Tako da, znači, konstruktori zapravo imaju ove outpute. Ono što se još pride desi je da ovaj speak, jel, rekli smo, ajde se priča kao konj, daj ovaj magičan, pa daj ovaj kao ptica. Priča kao ptica, jel. I to je sad ceo ovo su sa konstruktorima, ne, i ovo je u konstruktoru, jel je to argument, a ovo je kad se pozove speak, onda se ove tre linije izgenerišu iz, jel, ovaj speak, pa ovaj code, pa ovaj speak, jel, slično sa ovim konstruktorima se desi za za ove četiri linije. E sada, želeo bi da popričamo o abstraktnim klasama i virtualnim konstruktorima. Ovo zvuči zastrašujuće, ali ajmo ovako.
Uvek ono što prvo inkludujem na tokom barem istraživanja je je iOS stream. E, i danas bih želeo da vam pokažem još nešto. Može da se piše funkcija ovako. Ok, da ide prvo njen tip, ono što ona vraća, i onda njeno ime u novom redu. Zašto to? Ovaj trik sam pokupio. Ukoliko tražite nešto što ovaj sada sintaksa počinje sa main, to mora biti njena definicija. Jel, to mora biti njeno telo, zato što bilo gde da sada da imamo neku funkciju, print nešto. Evo ovako nešto da imamo. Ja ako tražim počinje sa print, ova linija neće biti nađena zato što ona počinje sa space-om ili sa tabom, zavisi koji je vaš stil. Ali svakako ne počinje sa printom, jel? Jel ne je to način da se skače tačno tamo gde je telo funkcije. Mnogo zgodan način zapisa. Možda spasi vreme u velikim projektima, jako lako se skače na ovako nešto, čak bez magije ovog IDEA ili kako se zove editora koji zna gde da skoči na osnovu parsiranja. Zgodno je imati tako nešto. E sad, rekli smo da će biti klase. Ja ne napravimo jednu klasu koja bukvalno bismo u srpskom jeziku rekli da je ovakva životinja baš suviše jedan apstraktan pojam. Više je više je onako ime za neku kategoriju bića, jel, nego što je prava stvar, jel? I ovakva jedna klasa, mislim čak i ovako prazna, jel, ovo je klasa. Ali ona može da ima, kažem ovako, public protected i private delove. Public su dostupni svima. Protected su dostupni onima, samo i toj klasi i onima koji je nasleđuju. I private je dostupno samo toj klasi. I sad ako kažemo nemoj nešto puno da radiš, nije bitno što radiš, ovo je inače loša praksa, posle ću vam reći zašto, ali meni će trebati da pišem ovde koda, pa znam da će mi ovo trebati za danas. I kažemo, imamo jednu virtualnu klasu, jednu virtualnu funkciju. Šta ćemo? Ajde, move, recimo. Virtual void move. Koja je isto tako, ne mora ništa da radi. Da sada hoću samo princip da istražimo šta se to sad ovde događa. Šta smo mi ovime napisali? Da kada, ajde, imamo i klasu neku, pa da nastavimo od prošle nedelje analogiju. Imamo konja koji nasleđuje životinju. Ok, ovako sad nešto može da prođe kompajler. Aj, čisto da... gdje sam ja to sačuvao? Aha. 4. Jel, ne radi apsolutno ništa korisno, ali kompajler može da proguta ovakvu sintaksu. Šta je nama realno ovo znači? Imamo dostupan ovaj move ovdje, i ako napišemo isto ovako jedan virtual void move
koji će da radi nešto drugo kasnije, mi možemo da kažemo, dobro, ovde može da se, pardon, ovde u ovom od konja može da se desi nešto drastično različito od onoga što se desi ovom ovde. Međutim, ako imamo mi znamo da iako je A pointer na zapravo životinju u svojoj osnovi, ali na konja, zbog toga što imamo virtualni, ono, onu virtualnu tabelu koju sam pominjao, znači ovaj A, ovaj ovde A će znati koji move zapravo da pozove, koju funkciju zapravo da pozove. E sada, ajde zamislimo situaciju gde nemamo ništa od ovoga u konju i mi želimo da kažemo, baš bi bilo lepo da možemo da forsiramo da ovaj move postoji, da mora da se implementira, ali malo nema smisla implementirati na nivou životinje, zato što je životinja suviše apstraktna. Možda igra rečima, ali nažalost adekvatno objašnjenje, a to je da kako se životinja menja stvarno zavisi od životinje. I način da se to uradi je da kažemo da je ova funkcija jednako nula. Time se ova životinja kao klasa proglašava čisto apstraktnom klasom ili apstraktnom klasom i to znači da sve njene podklase moraju da napišu implementaciju ovog ovde move i to baš ovako void move, jel, virtual void move. Inače, kompajler vrišti, jel? Ovako nešto. I ajde da vidimo šta kaže kompajler u stvari. Jel? Ne mere, zato što je suviše abstraktno. Mi se ovde bavimo egzaktnim stvarima, jel, na nivou kompajlera, a ti bi sad suviše abstraktno, je poruka u ovom slučaju. Šta ona zapravo kaže? Moraš da napišeš move koji je virtual void i moraš nešto da uradiš u njemu. Mislim, može ništa sad striktno govoreći, ali to je bez veze. I ajde sada da kažemo ovako. Mi smo ovo pozvali. Jel? I sada bi kompajler trebao da kaže dobro, u redu. Možda nije najkorisnija funkcija, ali si implementirao move. To je ideja ovog abstrakovanja uopšte. Da vi možete da napravite jedan set funkcija koje one klase koje nasleđaju tu vašu klasu moraju da implementiraju. Znate da moraju da imaju na taj način, a sad kako će baš biti implementirano, vi možete da zamislite razne protokole, na primer, ili ne znam, ukoliko razvijate grafičku biblioteku, da imate razne načine komuniciranja sa Xorgom, sa Wailandom, sa šta god da je na Windowsu, Macu, jel te? I onda ove abstraktne klase dođu zgodno, kažu vam šta morate i šta morate da implementirate, koje argumente da uzima i koji tip da vraća,
A ostalo je skroz na vama šta ćete da uradite u telu te funkcije. To je otprilike čemu, zašto bi neko se uopšte bakćao sa ovako nekim pojmovima kao što su abstraktne klase. A i moram priznati, zgodno je za ako pišete pluginove, onda možete da iskoristite abstraktnu klasu. Mislim, možete bilo koju klasu koja se nasledi, ali realno ako ne znate šta plugin radi, možete da, na primjer, imate discovery funkciju koja vam vrati na neke informacije šta plugin može. Tako da na možda početnom nivou ovo apstrakovanje sa klasama i posebno sa ovim apstraktnim klasama ne dolazi toliko do izražaja čemu služi. Mislim da u većim projektima tek dođe do izražaja i lepo je ako pišete, na primjer, biblioteku ili bilo kakav program, i onaj ko je napisao klasu koja se nasleđuje je najverovatnije razmislio o nekim problemima o kojima možda početnik nije, pa je to lep način da se saopšti šta uopšte treba da se uradi. Lepa organizacija projekta je u suštini u pitanju. Sad, mi ovde pominjali smo konstruktor. I sad taj konstruktor može nešto i da uradi. Mislim, to je trivialno tačno, jel? Ali mi možemo u ovom konstruktoru ili u nekim, čak nebitno u kojim drugim funkcijama, to ili alocirati ili ili skloniti, ili ono što hoću da kažem, možemo uraditi alokaciju ili dealokaciju memorije. Međutim, lepa praksa je da što više unapred znamo, na primjer u konstruktoru znamo koje promenljive će da nam trebaju, alociramo za njih i u destruktoru ih dealociramo. E sad, ajde samo da objavimo kojim redosledom mi sada pozivamo uopšte ove, ja ovdje uvijek pustim kompajler da me ispravi. E sad, ukoliko imamo ovako neki naš programčić, imamo animal a nigde ne pozove, ne brišemo ga, da, pardon. Tu sam vas čekao. Nam ne mora negdje da upozorava da ovo neće baš da štima najbolje, ali evo ovako. Poenta je da neke stvari koje se, zapravo sve što se alocira u konstruktoru, trebalo bi da se dealocira u destruktoru. Ali ako koristimo ovako ovo nasleđivanje na ovaj način da mi imamo zapravo promenljivu koja je pointer na base klasu, a ne na ovog konja, jer ovdje je životinja kao klasa je ono što se zove osnovna klasa, jel, base klasa za ovog konja ovdje, i mi imamo pointer na nju, ali kad hoćemo da ga obrišemo, onda nam se buni sa ovim
opet bismo mi malo previše da abstrakujemo, jel tako? E, ali kaže, nemamo virtualni destruktor. Zapravo, ajde vidimo šta on ipak uradi. Ok, pozove on taj destruktor. Ali kaže, pa šta radiš, nemaš virtualni destruktor. Možda to nije ono što želiš. Sad. E sad, u ovom primjeru neće se ništa promeniti. Mi još uvijek imamo ovako, samo nije, nemamo upozorenje. Ali, ukoliko ovdje imamo virtualni destruktor i kažemo sad, ovako, hoćemo da znamo kako rade destruktori i konstruktori što se tiče abstrakcije i virtualnih funkcija, to znači da se ovo zapravo dogodi. Mi sad ovdje negdje imamo, pošto nigdje nije napisan konstruktor za konja, on ima defaultni konstruktor. Ali mi možemo još uvijek da napišemo destruktor za njega. I onda kao za funkcije što važeš za one virtualne tabele, pomoću virtualnih tabela on zna, iako mi pozivamo ovdje animal move, on zna da ipak pozove ovaj, ovdje nije trebalo da piše ovo, nego, pardon. Znači, jel da? Zna da pozove ovaj horse move, a ne animal move. To je bitna stvar. Mi iz ovog samog animal mi ovo možemo da uradimo, ovo je legalno. Ne moramo na početku, možemo bilo gde. Ups. A, ne možemo. Jesam ja. A, da, ja se izvinjam. Ne možemo da pozovemo. Zato što smo to rekli da je apstraktna funkcija, to je ovo jednako nula i ona ne može da se koristi. Ali hteo sam reći ovdje, kada bi bila još neka funkcija iz animal koja nije apstraktna, mogli bi da je, ne znam, evo, lupiću da je print, mogli bi ovako da je koristimo. E sad. Sa destruktorom je isto, ajde zapravo da napišemo skoro pa beskoristan konstruktor za ovo. Hoćemo samo poziva i samo zato nam ovo treba. I sad bismo trebali da vidimo ceo count, pardon. Dobro, eto, to se dešava kada pozovete count. E sad zašto ovako? Ajde prvo da vidimo šta se tu poziva. Imamo, možda da odvojimo. To su dve stvari koje se dešavaju. Jedan set printova ide u konstruktoru, jedan u ovom move-u. I posle njega, pardon.
I drugi set, jel, treći set, pardon, ide u destruktoru. E, ovako. I sada ajde da vidimo kako se stvari dešavaju. Ovaj New Horse će da pozove svoj konstruktor, on će da ispiše ovo, ali pošto je to i Animal u isto vreme i ovaj konstruktor će da se pozove, zapravo će se pozvati prvi, pa će se onda pozvati ovaj, jer prvo se alocira za base klasu, jer se smatra da je ona manja, jel? I onda ona klasa koja nasleđuje, ona bi trebalo da doda još koju promenljivu eventualno, pa je veća. I zato je takav stack trace i naravno obratno ide sa destruktorima. Prvo horse, pa animal destruktori. I to vidimo ako ignorišemo, jel sad ovaj ovde move, to vidimo animal, pa horse, pa ovde horse, pa animal. A move je lepo prepoznao virtualnu funkciju. Hoću da kažem, životinja move je prepoznala da joj treba ovaj konj kao specifična životinja i da pozove njegov move metod. Ovo je kako bi se jedan možda malo kompleksniji kod razbio u nešto sitno. Opet ponavljam da je ovo dolazi do izražaja kada imamo malo više mesa da radimo sa time, jel ovako je malo prznikavo. Ima svoje primene, samo treba malo veći projekat, malo veći problem da bi ovo sa virtualnim destruktorima i abstraktnim klasama leglo. Daću jedan primjer, ajde neka bude ovako. Evo, ako neki ima pointer na karakter i neko ima pointer na integer i nek se pozove data. Ok. E sad, po svojoj, kako da kažem, strukturi, konj će imati i name i data, životinja će imati samo name. I ako ovde kažemo name jednako new, šta mi treba char od koliko hoću karaktera, ne znam, evo, 32 karaktera lupio sam. Iz nekog razloga hoću niz karaktera, a ne string, jer mi treba da ilustrujem korišćenje pointera i konstruktora i destruktora, jel? To je point ovde. Sad ja ću ovo na neki način da koristim i onda ću destruktoru da kažem ajde obrišiti taj name. Ok. Ovo su neki resursi, jel, koji su potrebni u životu jednog objekta, ali bi bilo jako lepo da ih čistimo. Ne jako lepo, nego rekao sam da ako je promenljiva, da kažem, primitivnog tipa, mislim ili objekat, nebitno je, ali da nije pointer, onda se njegovim životom, njegovim scope-om, što se kaže, odlučuje koliko dugo će biti memorija zauzeta koju je on alocirao, ali sa pointerima, ukoliko promenljivo ode van scope-a, što se kaže, a scope je obično par otvorena, zatvorena, vitičasta zagrada. To znači da, recimo, da sam ovde rekao int p
to int p ne bi važilo van ovog bloka ovdje otvoreno, zatvoreno, vitičasto. Jel to? Pointeri stvari u tome kada odu van scope-a, oni nastave da žive. Memorija je alocirana još uvijek i onda moramo da ih oslobodimo i način oslobađanja promenljive, da kažemo normalne promenljive je ovako, ali pošto smo mi alocirali niz, onda kažemo obriši ceo niz. A C++ će znati koliko karaktera mi smo zadali na početku 32, znači onda 32 karaktera treba i da obriš. E sad, zato radimo nešto slično ovde. Slično toliko što imamo, evo ne znam, 16. Ovako. Ok. E sad, ovo su neki podaci koje su u podklasi potrebni tokom njegovog života, jer šta mislim kad kažem tokom njegovog života, ovdje će se nešto pozivati. A pointer move, a pointer šta god mi implementiramo, jel, zašto nama treba uopšte ova implementacija. I to data će biti dostupno dogod mi ne obrišemo, jel, a. Ajde sad da vidimo to i u akciji. Ma ne, nije neka akcija, izvinjavam se. Jel, još uvijek on ispisuje sve isto, ali obzirom da nemamo seg fault, ja ne brišem ništa što ne bi trebalo, sve je pod kontrolom, tako da jel, primjer je pokazao da se ništa nije dogodilo novo. Ništa barem vidljivo, a mi imamo neku alokaciju, ideo alokaciju nečega što nam treba. Vi ovoga naravno možete sada zamisliti da ima, da jedna klasa alocira, ideja alocira koje kakve resurse koje trebaju za neki objekat. Tako da nadam se da je ova priča o abstraktnim klasama sada bila dovoljno abstraktna da možete da zamislite jedan konkretan primjer u kome bi ovo bilo implementirano. Ja sam se eto setio drajvera. Kako nam trebaju neki drajveri? Evo, ja sam radio za muziku i za neku GUI biblioteku. Uvijek ka tom drajveru treba neka specifična implementacija i neki protokol priča, a vama prema vašem kodu treba dosta ustaljena, jel? Ustaljena u smislu da znamo da void se vraća ili ti ne vraća ništa, metoda void, i znamo da sve podklase moraju da imaju. Jel, nekako nas malo ograničava u tom smislu, i onda možemo lakše da znamo šta je uopšte poenta, kako se hendluje uopšte neka funkcija koja je koje je u podklasi. Jel? Znamo šta očekuje kao argumente, znamo šta vraća i kako otprilike bi trebalo da se ponaša, jer ako crtamo prozor u Wayland-u, očekujemo da se nacrta prozor, isto tako očekujemo i da se nacrta u X-u, pa je u tom smislu, jel, poznato, ali sama implementacija može da bude čak i totalno skriveno od nas, jer nas, ne znam, možda na interesu, možda nije open source, ne do bog implementacija, ali ovim nivom saznanja u funkciji trebalo bi da nam je dovoljno ukoliko nije baš neka
neki bug u tom delu koda. Ovo je način kako da se organizuje jedan projekat. Nadam se da ćete usvojiti ovo sa novim redom u kao tip funkcije. Stvarno je zgodno za pretragu i ne znam, eto, meni takve male stvari mnogo pomažu u radu. Da, ako nisam napomenuo, gde god vidite ovo, ovim cijan 0 ref, 2 refs, 7 refs, 1 derived, to je ono što editor dodaje, to nije ono što treba da se napiše. Tako da, javljam i koliko referenci ima na taj deo kod. Izvinjavam se ako je zbunjujući. Pošto je poprilično abstraktno sve što sam pričao danas, ne bi više dužio, to bi bilo to za večeras. Hvala vam na pažnji i vidimo se sledeći put.